svakako najbolja solucija, evo, da se ne bi zeznuli. Šta kaže, muzika roka, dobro, koliko imamo? U 11 minuta, malo ćemo to da skratimo. Samo da obeležimo, da bi razbušili jer jebega kad je drvo u pitanju, ono, zajebano je truda i tako da bude razbušeno. E, sad ćemo da vidimo istinu, da smo pogodili sve kako treba. Ako jesmo, onda je ono, na konju smo. Gdje jesmo? Ok, skroz, ovo je malo bliže, ali nije toliko strašno. Čak i ovo je malo bliže. Dobro, nema veze. Ništa, da bi išlo što lakše, pičimo. Sad ću da stavim ipak još manju, 4,5. Vrućo. Zezno, 6,4, ovo je 6, znači treba mi 6,4, to je to, znači ove su 6,4. Jedan uvijek mora da zeza. I za to imamo rješenje. Uzmi kraći. Oba. Čak i kraći seksa. Idemo na burgicu.
Evo ga. Znači, dobili smo ono što bi se reklo ekstremno. Znači, ekstremno. Sve superiška. E sad, samo da ovaj provučemo kabel, stavimo to sve, pospojimo i to je to. Znači, još par sitnica i kraj. Opa! Ne znam koliko mi je još baterija na kameri, ali nema veze. Idemo kabel. Ja ću to ovako otprilike, mada možemo i na metar, ali... Hoću sad samo da povežem čisto i posle definitivno kasnije skidam sve i ovaj radim ono s epoksidnom smolom, znači sve ide epoksidna totalno da bi se zaštitilo, da bi to drvo, da kažemo, ono ostalo tako, tako da ono to neću da snimam, mislim da nema potrebe. Prosto i jednostavno je, znači svako zna da uhvati četku i da to namaže, znači epoksidna smola ide ono 2:1, kaže možete da uzmete bajc, možete da uzmete šta god i to je to, ništa spektakularno. Eto zašto sam rekao dvožilni kabel, sjelica nema uzemljenje, tako da ono, šta će vam trožilni. Da se nabrizali, ima ovako, najlepše za kraj, mislim, ono, to neću još da uradim, čisto samo da vam pokažem. Znači, nogice. I najvjerovatnije ću ovdje jednu obojnicu da ovaj kabel onako sprovedem, da to bude još lepše. Ali neću da stavim njih,
dok ne budem namazao sve epoksidnom smolom. Znači, ovo je bukvalno kraj, to je to, znači nogice, čekić, tape, tape, tape i ćao. Kažem, neću da stavim zato što ću sve da izmažem s epoksidnom smolom i to je to. Ali opet svakako imamo, sad ću ja se zavučem ovamo. Voila, i bi svetlo. To je to, ljudi. Biće tu još malo dorada. Sjetio sam se da se nešto zaboravio, to je prekidač. Znači, biće ovdje negdje prekidač, znači no cak cak. I kao što sam rekao, ovdje planiram da odradim, znači ono, imam jednu strašnu ideju, znači ono, da uzmem od one, to je kao rad kapna za felne, s tim da nije rad kapna, nego je ono kao ukras za felne i to je to. Znači, kažem, jedna stvar koja mi izmakla, zaboravio sam, znači ono, onaj prekidač, što bi se reklo, pretiskavac, ono cak cak, čisto da ono sto bude upaljeno i onda ovdje imate kontrolu nad njom. I to ću da vam snimim kad budem završio definitivno, znači ono, kad to sve bude bilo gotovo, kad budem stavio ono, kažem, da bi ona malo zatvorila ovdje sa strane, a da baca gore više svetlost, mada ja mislim da će bude ono baš full. To je to, ljudi. Do sljedećeg viđenja. Pozdrav.